na Kosovo i Metohije. Ekonomija je jedna od najvažnijih tema o kojima razgovaramo sa prijateljima, kolegama. Zbog toga smo u pregled štampe pozvali i Tatjanu Ostojić, glavnu i odgovornu urednicu Biz Life-a. Tatjana, dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. I odmah da vas pitam na početku, cifre prosečne plate menjaju se gotovo mesečno, ako se ne varam. Koliko iznosi sad prosečna plata u Srbiji? Pa, ono što je interesantno, to je da kod nas obično se ne pravi razlika između neto i bruto zarade. Ono što interesuje naše zaposlene, uglavnom neto zarada, to je ono što se zaista dobiju i mogu da potroše, dok je za poslodavca mnogo bitniji onaj bruto iznos o kome se i ovih dana najviše govori. U oktobru 2013. godine, znači ona je iznosila u bruto iznosu 60.102 dinara, dok je u neto iznosu ona bila 43.695. U odnosu na septembar 2013. godine, to je povećanje znači od 1,9% u realnom iznosu, dok je u odnosu na isti period prošle godine, to povećanje od oko 1,4%. Interesantno je da je u odnosu na period januar-oktobar 2012. januar-oktobar 2013. godine došlo do realnog smanjenja, znači plata za 2,2%. Da, to sam i htjela da vas pitam. Kako smo odnosu na prosečne plate sa regionom, kad se uporedimo sa regionom? Pa, ne stojimo baš dobro. Možemo reći da u regionu danas najvišu zaradu imaju definitivno Slovenci, koji imaju prosečnu platu oko 1000 evra. Za njima slede Hrvati sa 730 evra. Nešto nižu zaradu imaju znači Crnogorci sa 450 i interesantno je da je 430 evra prosečna zarada u Bosni i Hercegovini, što ih stavlja iznad znači prosečnih zarada u Srbiji, koji su negde oko 322 evra. Ono što je ispod znači zarada u Srbiji, to su zarade, prosečne zarade u Makedoniji i Albaniji. Juče u Njujorku 15.000 ljudi je čekalo da uđe u tržni centar zato što su počele rasprodaje. Bio je taj crni petak, bio je i kod nas, ali nekako kod nas to ne izgleda tako. Šta mislite, o čemu se radi? Da li nisu velika sniženja ili naša zarada zaista mizerna, da se tako izrazi? Ja bih pre rekla da je stvar kod naših trgovaca. Moram da priznam da je mene ćerka zvala iz Amerike i ponudila se da sestri kupi nešto kad je već toliko sniženje. Koliko je bilo to nešto sniženje? Pa znate što zaista vrlo jeftino možete da nabavite u tom momentu. Koliko je to posto sniženo? Pa, jednostavan primer. All Star patike, koje su vrlo popularne, kod nas se kreću od 5 do 7 hiljada dinara. Tamo možete nekada na sniženju da ih nabavite za 5 dolara. Evo, ja sam to je dovoljan primjer. Lego kocke koštaju 50 dolara, a recimo mogu sada da se kupe za 20 dolara. To su otprilike, to sam vidio u nekoj priči. Ono što nas žene najviše interesuje, to je koliko dobre cipele možemo da nabavimo. Da. Bilo da u Italiji, bilo znači u obližnjem Austriji. U tržnim centrima, tad na tržnim sniženjima vi možete nabaviti znači, markiranu robu za izuzetno povoljne cene. Znači vi dobijete dobru kvalitetnu cipelu u tom momentu za 75 evra. Mislim da je mnogo veći problem kod naših trgovaca. Vrlo često se dešava da onog momenta kada odluče da donesu, da snize određene proizvode, dan, dva ili možda malo više, podignu cene. Pa vi u stvari imate lažni prikaz sniženja. Nova nalepnica od gore. Koleginice, ja sam trebala nešto da kupimo, bilo je, i sada je 6.000, ali kao za 3 nedelje bit će 4.900. Dano veoma povoljno, mislim, veliki popust. Crni petak su u stvari izmislili američki trgovci. Da li bi naši možda mogli da budu malo kreativniji, pa da, eto, spuste toliko cene, ali baš da se to ne zove crni petak, da ne preuzimamo tako lako. Svakako ne treba da preuzmemo tako jedno izraz. Delimo mišljenje. Da, zaista. Ali bi zaista mogli da porade na značajno sniženju cena. Mislim da ima prostora, jer vrlo često se razgovara kolike su trgovačke marže, one znaju nekada budu značajne. A kako možete to da primetite? Ako ste pratili cene u trgovinama, ako ste odlazili i ako ste videli da nešto košta 15.000 dinara, a kasnije možete da ga nabavite za 7.500, onda vam je isto tako sigurni ste kolika je ta trgovačka marža, odnosno da oni ne gube onog momenta kada su spustili cene, čak i značajnije. Da. Veoma značajne stvari će se odigrati sada u Skupštini Srbije kada je reč o zakonima i ekonomiji uopšte Srbije. Imamo na dnevnom redu predlog zakona o benzinskom i invalidskom osiguranju, odnosno izmene zakona o benzinskom i invalidskom osiguranju, o PDV-u. Dosta nam stvari skače i poskupljuje. Jeste, između ostalog i novine.
Da, kakve promjene očekuje? Između ostalog i računare, evo, sa 8 na 20% je PDV. Pa svi da očekujemo. Ja sam, mislim, sinoć čula komentar gospodina Milana Knežića koji zbog tog povećanja PDV-a očekuje da određeni deo privrede krene u sivu ekonomiju, što zaista bi bio izuzetno loš efekat. A s druge strane, vlada povećanje PDV-a očekuje određeni prihod u budžetu, pa je to opravdanje zbog čega je do njega došlo. Ono što nas u ovom momentu najviše interesuje, to su novine, jeli, koje će sa 8 otići na 10% i povećanje, znači, IT opreme na 20%. Svi koji se bave tom opremom kažu da smo mi još uvek na zaista vrlo niskom nivou što se tiče imanja kompjutera u domaćinstvima i uopšte te opreme, te da to nije u ovom momentu možda bio pravi moment. S druge strane, vlada to opravdava naravno neophodnošću saglašavanja naših zakona sa zakonima Evropske unije, te tu ne možemo nešto posebno. Šta ja očekujem? Verujte, mislim da bi red bio i mislim da to svi u Srbiji očekuju, a to je istinske reformske promene u Srbiji koje bi onda značajno svima donele boljitak. Da. Zašto nam je potrebna izmena zakona o invalidskom i penzijskom osiguranju? Pa moram da priznam da svi ti zakoni koji se odnose na invalidsko i penzijsko osiguranje, i to je između ostalog nešto što se od nas traži radi usaglašavanja zakona sa Evropskom unijom, bi mnogo značajnije bilo kada bismo ostvarili ovo, kao što sam i rekla, značajnu reformu penzionog osiguranja. I kada biste vi sutra, preko sutra, odnosno mi, vi malo duže, a ja vrlo brzo, tačno znala sa čim mogu da računam ako dočekam, jel te, tu penziju, što nije realno. Da dočekate kolika će ona biti. Upravo tako, kolika će biti. Evo, recite nam vi, kad mislite da ćemo izaći iz krize? Nazirali ste kraj? Ovo je zgodno pitanje. Kako optimist, ne, ovo je optimistično. Ja sam još optimistično, kolega. Ovo je, moram da priznam, zgodno pitanje. Ja verovatno da to znam, ne bih sedela ovdje sa vama. Nego biste savjetovali tamo. Tako, da. Ako je suditi po onome što se može naći u medijima, prema istraživanju jedne japanske investicione banke, mi smo izašli iz krize, odnosno svet je izašao u 2014. Međutim, već britanski investiciona banka AGSBC kaže da ne, trebamo biti obazrivi i da 2014. godine nije sigurno izlazak iz krize. Ako krenemo od Srbije, vaš prethodni sagovornik reče koliko, 25 godina, mi imamo nešto što se može nazvati krizom. Mi smo ništa radili po pitanju industrije, da. Da. Dobro, nemamo odgovor na to magično pitanje, ali znamo svi da je kriza još nekako dublja kada vidimo naš račun u banci, odnosno ono što nam legne na njega. Verujem da je tako celoj Srbiji. Idemo na pregled dnevne štampe. Empatišeš, kolega. Danas, naravno, drugi krug lokalnih izbora na Kosovu i Metohiji. Mitrovica će danas dobiti gradonačelnika. 816 glasačkih mesta biće na Kosovu i Metohiji. 300 policajaca obezbeđivaće izbore, 1,37 miliona građana ima pravo glasa. Naravno, u 7 opština biraju se čelnici kada je reč o onim opštinama gde žive Srbi kao većina. Nemam poseban, moram da priznam, odnos prema tome da li izabrati jednog ili drugog predstavnika, jer moj domen jeste ipak više ekonomija nego politika. Mislim da građani Kosova i Metohije treba samo da razmisle jednoj stvari. Oni donose odluku i na njima je kasnije kako će im biti. Svaki građanin pojedinac, pa i u Srbiji, bi trebao da donese pojedinačno svoju odluku šta da učini da mu život bude bolji. Pa mislim tako i građani Kosova i Metohije. Da, a politika danas u Hronici piše bit će kažnjivane spore sudije. Sudije će biti odgovorni i građanima i državi. I svog džepa će platiti štetu ako namerno odugovlače suđenje i krši ljudska prava. Za teže disciplinske prekršaje sledi razrešenje i, kažu, svaki od 2898 sudija u Srbiji znaće do kraja decembra u kojem će sudu raditi od 1. januara, kaže za politiku Miroljub Tomić, predsednik Komisije za sprovođenje nacionalne strategije reforme pravosuđa i zamenik predsednika Visokog saveta sudstva.
Nadam se da nemate neke sporove. Imala sam, nažalost. Nekali koliko godina? Moram priznati, nije bilo tako dugotrajno, ali nije bilo ni brzo. Naš narod voli da se parniči, to svi znamo. To je u neku ruku možda i sudove zatrpalo. A s druge strane, zaista tamo da imamo problem dece i određenih stvari koje treba brzo rešavati da bi ljudi znali na čemu su, stvarno mislim da bi sudovi trebali da ubrzaju postupak. A sa treće strane, pokazalo se imali smo lošu reformu pravosuđa, sprovedenu pre nekoliko godina. Tačno, pa se promenila. Jeste, da. Evo sad čekamo da vidimo kako će bude ovo. Tačno. Današnje večernje novosti, umjesto da se bave potomcima, roditelji vaspitanje prepustili vršnjacima i medijima, deca minut sa mamom, a sa računarom ceo dan. Osnovci, srednjoškolci, uglavnom na društvenim mrežama, vaspitanje poneto iz porodičnih doma, danas nije na ceni. Pa se kaže dalje u tekstu, decu u Srbiji najmlađem uzrastu vaspitavaju roditelji, od predškolskog doba primat preuzimaju vršnjaci, a kada krenu u školu, na formiranje njihovih stavova i mišljenja najviše utiču mediji, i to uglavnom sadržaj sa interneta, pa se dalje navode razne podacije, tipa da prosječan britanski tineđer provede do 6 sati dnevno ispred ekrana, to je 3 puta duže nego što je dozvoljeno da bi se očuvalo zdravlje. Moram da priznam da se slažem sa tom ocenom. S druge strane, mi smo suočeni sa situacijom da mnogi roditelji su prinuđeni da rade možda i 2 posla, pa samim tim i nemaju mogućnosti da se više bave svojim decom, a i kad dođu kući već su preumorni. Mislim da je kvalitetan sat vremena odvojenih za dete će ipak značiti na njihovom obrazovanju i daljem vaspitanju. Naravno, treba koliko ste god u mogućnosti da smanjite taj broj provedenih sati pred kompjuterom, ako ikako možete. Evo, ja znam da moju mlađu ćerku nemam šanse da kontrolišem ako sam ja na poslu ili negde odsutna. Ne znam šta ona treba. Ali kako vam izgledaju ovakve ocene da se prepuštaju vaspitavanju vršnjaka i da se prepuštaju vaspitavanju na internetu? Ja ne znam, znam dosta mladih roditelja, ali nijedan nema ovakav odnos. Ipak se ljudi brinu o svom detetu i brinu se o njegovom vaspitanju. Ja moram, tu se slažem sa vama. Posebno što vrlo često možete da čujete koliko roditelji vode računa da li im se dete bavi ovim ili onim van nastavnim aktivnostima, pa moraju da odvezu dete do tih van nastavnih aktivnosti. I na 1-2 možda, da. A to već preteruju, jel da? Da, to je posebna tema. Ali onda ne možemo reći da se ne bave svojom decom, zaista. S druge strane, ne mogu ni reći da kompjuteri su samo zabava. Moja starija ćerka je, na primjer, mnoge stvari saznala upravo putem interneta i zaista bi bila uskraćena za more informacija koje je na taj način. Sve zavisi šta ste vi razgovarali sa vašim detetom i na koji način ste im trenirali. I zašto se upotrebljava internet. Upravo tako. A Blic danas piše, južno voće je puno pesticida. Iako su nadležne inspekcije u prethodnoj godini otkrile samo 2 slučaja prekomernog korišćenja pesticida u voću, stručnjaci poručuju da treba biti oprezan u konzumiranju južnog voća, jer je po pravilu potapana u pesticide koji omogućavaju da ovi plodovi budu dugotrajni. I sad šta sad mi da radimo? Zima je, a želimo da jedemo i banane i naranđe. Verujte, ko je jednom radio u industriji hrane, njemu je jasno šta možete da očekujete. Imala sam sreću, te sam bila u Americi i završila taj kurs o genetski modifikovanim organizmima i odatle se vratila tad 7 kilograma. Mršavija. Zašto? Jeste čuli šta se sve radi? Tako da sam skoro 100% sigurna da... A šta sam onda ja jela kad sam se ugojila? Ko znam? Kada kažete genetski modifikovan, samo kratko, da ili ne, imamo spor? Ne, što se mene tiče, ne, jer mislim da nije još uvijek dovoljno istraženo i nemamo dovoljno dokaza da li je pozitivno, delo negativno. Mislim da treba još vremena. Hvala vam puno, Stonju. Hvala vam. Hvala vam. Vraćamo se brzo, budite.